Prosek zarada za mesec jun na nivou Republike Srbije je nešto iznad 65.000 dinara u neto iznosu. Pirot je 63.700, znači tu smo negde blizu proseka. Na drugom mestu je Babušnica sa 53.000 dinara, zatim Dimitrovgrad 50 i Bela Palanka sa 48. S obzirom da je za junsku zaradu isplaćivani regres, zaočekivati je bilo da će i proseci u Pirotu i Babušnici, gde Tigar Tajers ima svoje pogone, da će zarada da bude ovakva kakva jeste.